Pedoju i neka kažu koliko bi oni se bili i njega. Ne vola sam se da ispada. Dobro. Zlomiće! Joj, zlomiće! Stalo što radite? Znaš kako, Susek će i dati. Šta sam ti rekao? Sviđaš što sam ti rekao? Sad ćeš vidjeti, to obično, to je nepisano, gledaj sad, sad ovaj ulazi u 16 penal. Nije bio da povaja, znamo je sad. Evo gol. Svaka sebi je niš. Al ne vladu niti. Uvijem! Mao Mićo, ideš Mićo! Nije vidio ima. Niko ne daj mu tu! Ti nadaju, a? Da. Brada.